Transformacija. Bivši zadrugar David Dragojević konačno uživa u društvu svog brata, pobednika pete sezone Zadruge, Dejana Dragojevića. Oni su nerazdvojni od kako je Deki izašao sa popularnog imanja u Šimunovcima, uskoro će zajedno pokrenuti biznis. Nagađa se da će otvoriti teretanu jer David već neko vreme radi kao personalni trener. Kako vodi račun o svom izgledu svima je već poznato, a Dragojević je sada rešio da napravi još jednu promenu. Objavio je na Instagram story za frizerskog salona i svima pokazao novu frizuru. David je izvukao pramenove i sada je ponovo plav. Da li će i Dan krenuti njegovim stopama, pošto je u zadruzi često menjao boju kose, ostaje da vidimo.